ako u poslednjih nedelju dana u COVID ambulanti u Vladičinom Hanu imamo blagi pad prvih pregleda, ali zato porast kontrolnih pregleda je znatno veći zbog brojnih komplikacija ove bolesti tipa upale pluća. Moram takođe da naglasim da su nam upale pluća mnogo češće u ovom talasu nego li u ovim prethodnim talasima COVID-19 infekcije. I svaki dan u posljednjih nedelju dana imamo oko 50 testiranih, beležimo 40-50% pozitivno testiranih pacijenata. Na primer, u 7.10. bilo je 22 pozitivnih, 8.10. 16, 9.10. 20, 10.10. 14 i 11.10. to je juče, imali smo 16 pozitivnih pacijenata. Pogotovo strahujemo za one građane koji se ne jave na vreme. Sad pitanje je da li je to zbog straha od gužve ili se leče sami kod kuće. I oni nam dolaze u jako teškom stanju sa padom saturacije oko 50%, sa već razvijenom upalom pluća. I veliki broj takvih pacijenata transportujemo u Kruševcu, takođe i pacijente koji nam dođu, pa onda kapaciteti su u Vranju i Surdulici popunjeni, naravno i takve pacijente transportujemo u Kruševcu. Zato apelujem stvarno i ovog puta na ljude da nose maske, da drže tu socijalnu distancu i naravno da se vakcinišu. Molim građani da se vakcinišu jer nam je jako mali odaziv građana, pogotovo za prvu dozu. Naravno, imamo jednog ili dvoje ljudi koji se u toku dana vakcinišu prvom dozom. Zatim molim i mladu i stariju populaciju da dolaze na vakcinaciju. I naravno, treća doza je prisutna i oni koji su odlučili da se prvom i drugom dozom vakcinišu, oni prime i treću dozu, ali nam je problem mlađe stanovništvo i naravno stav, to jest rešenje ljudi da se vakcinišu.